Crveni krst Srbije redovno organizuje različite obuke za svoje volontere sa ciljem da im se pruži određeno predznanje koje je potrebno za sve aktivnosti koje ova ustanova sprovodi. Kako Crveni krst često organizuje akcije dobrovoljnog davanja krvi u saradnji sa brojnim institucijama, to je i bila tema ove obuke koju su prisustvovali volonteri Crvenog krsta iz skoro svih opština Pomorskog okruga. Tokom obuke imali su prilike da čuju o tome ko može dati krv, zašto je to bitno i koji su osnovni preduslovi da bi se volontiralo u crvenom krstu. S obzirom na to da su mladi negde srednjoškolci, neki od njih će moći, ove godine daju krv, neki neće, tek se pripremaju, želimo da ih podstaknemo, da pomognu akcije dobrovoljnog davanja krvi, da pričaju u porodicama svojim o tome zašto je to važno u svom okruženju, onda naravno kad napuno 18 godina i da daju krv. Da razbiju sve strahove, i da razumeju zašto je važno pomoći i kako se može pomoći. I to je nekad izuzetno važno. Ovakve obuke Crveni krst je do sada sprovodio u brojnim gradovima širom Srbije. Iz ove ustanove ističu da je to za njihove volontere od velikog značaja. Redovno radimo obuke jer to je praktično preduslov da možete da budete na jednoj akciji, da znate šta se dešava jer je sve to jako jedan posao detalja u kojem je svako od uloga ima izuzetno važno mesto. I ono što je važno reći jeste da dobrovoljni davoci krvi treba da se osjećaju izuzetno prijatno kod nas, a volonteri treba to i da omoguće. Obuka se sastojala kako iz teorijskog, tako i iz praktičnog dela. Pored crvenog krsta, u sprovođenju obuke pomogli su Zavod za transfuziju krvi iz Niša, kao i transfuziološka služba iz Jagodine.